Evo, posle prilistavanja dnevne štampe, nastavljamo druženje sa našim gostima. Naš naredni gost je Miloš Petković, pisac i autor knjige Peruno hroničar. Da, posle prilistavanja štampe prilistavamo knjige. Dobro jutro i dobrodošao. S obzirom da je sajam knjiga i valja se što je tako. Jeste, i apsolutno je to u redu što je tako. Evo, hoću li ja, Bane, na samom početku da započnem razgovor s našim gostom. Prvo, interesantna je sama knjiga Zaboravljena legenda drevne Sarabije i mi smo sad tu pronašli neke imena i motive. Odmah sam te pitala odakle si uz ove motive i na što se oslanjaš upravo u ovom knjigu, u ovom romanu? Pa, ponajviše na slovensku mitologiju. Razlog je zato što ima puno knjiga koje pripadaju tom žanru, to je epskoj fantastici, ali se uglavnom oslanjuju, ne znam, na toliko popularnu grčku mitologiju i naši klinci mnogo znaju o tome, a malo je glupo da ne znaju neke naše najstarije legende, pa sam ja hteo da malo dam prostora u našoj savremenoj književnosti preko jednog romana i naznačuju toj našoj slovenskoj mitologiji, tako da tragao sam po nekim starim knjigama nekih naših eminentnih etnologa. To je bio onako malo mukotrpan rad za mene, ali na kraju je to ispalo još i onako da bude komercijalno, da bude miks epske fantastike i slovenske mitologije. E sad, i pitali smo te još nešto. Zaboravljena legenda drevne Sarabije. Da, to je... Šta zapravo predstavlja Sarabija? To je interesantno. Ja sam napisao prvi put na prvoj korici Zaboravljena legenda drevnog Balkana. Ali su se onda javili neki ljudi putem Facebooka koji su mi dali jednu bitnu informaciju. Balkan se zapravo zove od 13. veka, sa dolaskom Osmanlije je došao i taj naziv. A Sarabija je zapravo stari naziv za Balkansko poluostrvo, iz kog naravno kasnije proističe i naziv Srbija. Tako da sam imao tu naznaku na Facebooku, što mi je mnogo značilo, i onda smo to prepravili pre nego što je knjiga ušla. Ovo je jako bitna informacija. Da. A koliko ti je vremena bilo potrebno da pripremiš sve, da kažemo, informacije na osnovu kojih si kasnije razradio ovu priču? Pa neki godinu dana, možda za taj istraživački deo koji je meni bio interesantan, jer tad čovek ne zna na šta će sve da naleti. A možda još jednu godinu i po dana posle je trajalo to neko pisanje same knjige. Znači da si dosta vremena odvojio za uopšte kompletno za roman. Da li bi možda mogao da vam kažeš neku legendu iz knjige? Pa... Barem jedno. Ima ih mnogo. Znam da ih ima mnogo, pošto nemamo priliku, to jest nismo imali priliku da je pročitamo, nažalost. Evo, bar nam izveo ako jednu najzanimljiviju za ovo jutro. Pa interesantna je recimo legenda o našim tim plemenima najstarijim. Bilo je verovanje da ti bogovi Vaseljene, Perun, Svarog, Stribog i ostali bogovi iz našeg panteona, nisu smeli među sobom da imaju decu. Pa su se isto kao i u grčkoj mitologiji spuštali na zemlju, uzimali ljudsko obličje i onda su tako rađeni polubogovi. Jedna od glavnih priča u knjizi je rođeno kole boginje Morane, boginje smrti, koje je zaposelo Balkan, okovalo snegom i ledom. I kasnije, naravno, u takvoj situaciji su se izdogađale okupljene nekih heroja koji su tragali za nekim plamenim mačem kako bi porazili to drevno zlo. S tim što sve je to upotpunjeno pričom u sadašnjem vremenu, gde jedan mladi pisac i jedan akademik pričaju jedan drugom tu priču. Tako da to su zapravo dve paralelne priče u romanu. Ja sam ovde prošla interesantnu, pa nije ni ovo skica, ovo je slika zapravo, ili ilustracija. Ima ih nekoliko, da. Šta predstavlja ova ilustracija? Jednog od heroja iz tog panteona. Jednog od heroja? Da. Dobro. I šta kažu kritičari kad su pročitali knjigu? S obzirom da je ona izašla u maju, ili tako? Ne, izašla je baš pre par dana. U maju sam ja predao izdavačke kuće Portalibris. Ali vidim da, kažu mi iz izdavačke kuće, da je juče bilo veliko interesovanje. Što se izdavačke kuće Portalibris tiče, stvarno su odradili fantastičnu reklamu. Video sam neki bilbord na ulazu u sajam, to je i putem interneta i preko televizije, baš onako dosta izreklamirano, a i ljudi znaju, pošto je pre toga objavljen isto ovde u Beogradu moja trilogija Vukovi sudbine, zbog koje sam ja kasnije i konkurisao kod Portalibrisa. Kod Portalibrisa. Da. Da, ovog jutra ti ćeš, Miloše, obradovati najbrže naše gledalce jednom poklon knjigom. Da. Tako je, ja ću zamoliti našu dragu režiju da na ekran stave broj telefona. A dok oni
ne stignu, mi možemo da kažemo 2600151. Ja uvek to volim da ostavim tebi, jer ovako rano plašim se da bih se zabunila oko nekog broja. U svakom slučaju, eto, najbrži gledalac će biti obradovan ovim sjajnim romanom za neke zimske dane, onako u lepoj atmosferi, toploj kuće ili nekog stana, ovo će biti idealna knjiga. Da. Dobro, da li se može pripremati nešto novo, evo, za sam kraj? Pa, to jest, da li imaš u glavi ovaj tek izašao? Naravno, naravno. Počeo sam da radim nastavak, ali imam još jednu ideju. Hteo bih da uradim jedan istorijski thriller. Mislim, taj žanr obožavam, pa sam hteo malo sad, kad sam već malo onako, kad su čuli ljudi za mene, da ne pišem ono što drugi traže, nego da napišem nešto za svoj gušt. Tako da vidjet ću i sa ljudima iz izdavačku Ćako, bude bilo veliko interesovanje za hroničara, ustavit će nastavak, ako ne, malo ću da izađem iz žanra, definitivno. Miloše, hvala ti najviše što si bio naš gost i evo, Bani i ja ti zajedno želimo sreću u daljem pisanju i promociji tvojih romana. Hvala.